Ne vrti se, draga, sad će Phoebe pokazati šta želi. Ja hoću tortu. A nadam se da ćete uspeti. Hajde, čekam najlepše torte. Ja znam šta da radim. A za početak ću uzeti krem. I scedit ću malo kreme na prvu koru i sve razmazati lopaticom. Da, tako je. Odlično, sada mogu staviti drugu koru. A sada uzimam oblik srca i pravim srce od torte. Hoću da moja Phoebe zna da je baka veoma voli. Ostalo je da na tortu odozgo dodam malo kreme. Ja uvek spremam s najvećom ljubavlju. Smatram da jedna ljubav može učiniti jelo neverovatno ukusnim. Dakle, tako je mnogo bolje. A sada oko torte stavljam moje omiljene čokoladice Kit Kat. Phoebe ih obožava. I ja isto. Hej, Ellie, ta čokolada nije za tebe. Dobro, možeš da pojedeš. A ja ću uzeti drugi Kit Kat. A moram da podelim Kit Kat na štapiće i da stavim sve u krug da cela torta bude u čokoladicama. A sad su mi potrebne čokoladne kuglice Maltesers. Stavit ću ih odozgo. Da, a zatim ću dodati M&M's bombone. One su tako lepe. A mogu da sastavim od njih šareni uzorak. Gledajte. Šefe, a šta ste vi smislili, a? Ja već znam šta ću raditi. Potrebne su mi moje boje. Dovoljna je jedna kap da oboje cijelu koru u crvenu boju. Sada stavljam krem na prvu koru. Treba da sva kora bude u kremi. Tako je. A sada nanosim krem na sve kore i sastavljam lepu tortu. A sad mi treba moj nož. S njim ću preseći tortu na 2 dela. I jednu polovinu stavljam na drugu. To je to, nož mi više ne treba, ali treba mi kalup. Iseći ću sredinu i napraviti dugo od torte. Savršeno. Sada prebacujem tortu na ravnu stranu. Dobio sam lepu dugu. Sada najzanimljiviji deo, šareni krem. Treba naneti šareni krem na celu tortu tako da dobijem lep uzorak. Iscedit ću roze, zatim plavi, zeleni, žuti, naranđasti i crveni. Ostatak torte ću potpuno prekriti crvenom bojom. Tako je. Sada treba sve ukrasiti šećernim oblacima, a ovdje stavljam oče od fondana. Kako slatko. Pogledajte. Svaka mi čast. A sada ja. Ja sam već sastavila tortu i scedila sav krem. Samo treba sve da razmažem. Eto! Pogledajte šta sam uradila, savršen oblik. A sad mi treba providni kalup. Stavit ću ga na vrh torte i sipati mnogo roze sirupa od jagoda u njega. To će biti veoma lepo. A sad mi trebaju šarene konfete. Evo ih. Sipat ću ih odozgo na sirup. Sipat ću celo pakovanje. Da. I posljednji dodir. Lepa princeza. Eto je. Nju ću staviti u centar torte. Wow! Kakva sjajna torta mi ispala. Bravo, dušo. Hajde da pokažemo naše torte, Phoebe. Wow, koliko lepih torti. Sve su tako sjajne. Probat ću prvo ovu slatku dugu. Tako je šarena. I ukus je dobar. Stavljam lajk ovoj torti. Veoma je ukusna. Hoću još. Kako je privlačna unutra. Da li sam u svom najboljem snu? Zašto je torta tako divna? Mnogo mi se sviđa. Šefe, ti si najbolji. Ali imam još 2 torte. Ova je u obliku srca. Hoću da odsečem komadić i da probam. Ona je sa mojim omiljenim bombonama. Ja obožavam M&M's i Maltesers volim. Ovo je tako ukusno. Moram uzeti još jedan komadić, ali ovaj put veći. Ups, sve sam pojela, izvinjavam se. Ostalo je posljednje pače.
Čak nisam ni primetila kako sam pojela celu tortu. Super! A bako, volim te. O, ova torta sa princezom? Sjajno! A mislim da treba podići ovaj kalup. Wow! To izgleda tako moćno! Da, jedva čekam da probam. Pa šta da kažem? Ova torta nije tako ukusna kao prethodne. Ali tako sam se trudila. Dakle, baka je pobedila? To, tako sam srećna. Hajde da ti popravim mašnicu. Fibi, šta si nacrtala? Ja hoću kakao, spremite ga. Okay. Mislim da će to biti lako za vas. O, kakao se zaista priprema veoma lako. Počinjem sa mlekom, otvaram i sipam ga u šerpu. A sad mi treba Nutella. Ej, a gde je sva Nutella? O ne, Eli, ne smeš da jedeš toliko Nutelle. Daj mi teglicu. Gde sam stala? Tačno. Stavljam kašiku Nutelle u mlijeko i sve mešam dok se Nutella ne rastvori. Savršeno. I miris je dobar. Da. Dakle, sipam kakao u čašu sa mojom slikom. Da mala Fibi zna da bolje bake nema nikog. A uz kakao treba poslužiti nešto ukusno. Stavit ću par keksića Oreo, Fibi ih obožava. Šefe, a šta je kod vas? Sad ću smisliti nešto. Prvo treba da otopim nekoliko čokoladica da dobijem tečnu čokoladu. S njom će kakao biti posebno čokoladen. Sada uzimam kalup sa polusferama, u njega stavljam čokoladu i razmazujem je po kalupu. Savršeno. Sada čekam da se sve stvrdne. To je to. Vreme je da izvadim. Imat ću čokoladne bombe u kojima se skriva ukusan kakao i marshmallow. Mala Fibi će biti oduševljena kada vidi šta sam smislio za nju. Zatvaram sve kuglice i to je to. Ispalo je predobro. Sada treba preliti bombe čokoladom da postanu još ukusnije. A odozgo ću sipati sjajno zlato. O, kako lepo sija. Svaka mi čast. Sada treba prebaciti sve čokoladne bombe na poslužavnik. Već sam pripremio mlijeko i čašu sa slamkom. To je to. Izgleda super. Sad jemo red. Dakle, treba mi mlijeko. Zašto ne mogu da ga otvorim? Hajde! O, ne! Prosula sam mlijeko na sebe. Juj, izvini, bako. Nadam se da je u flaši ostalo nešto. Da, odlično. Toliko će biti dovoljno za kakao. Sada vadim kakao. Obožavam Nesquik sa jagodom. Ekstra. Ostalo je sve promešati. Mešam. Wow, kakva lepa boja. A sad mi treba slatki gel sa ukusom višnje. Tako je ukusan. I malo kiseli. Ok, iscedit ću gel u čašu. A morat ću je ukrasiti šarenim konfetama. A zalepit će se bolje ako čaša bude u slatkom lepljivom gelu. Dakle, evo konfeta. Sipat ću ih u činiju. Tako je. A sada umačam čašu u ove konfete. Da, tako je. Pogledajte, uspelo je. A sada treba da prelijem kakao u čašu. O, da. Ali to još nije sve. Preko ću sipati što više šlaga. Tako je. A još mi trebaju dugačke poki štapiće. I mnogo M&M's bombona. Fibi ih obožava. Eto, moj kakao je spreman. Hajde da pokažemo naša pića, Fibi. Wow, kako sve sjajno izgleda. A šta je ovo? Unutra ove čokoladne loptice ima nešto. Stavit ću je u čašu i preliti mlijekom. A čokoladna kugla treba da se rastopi. O, da, uspelo je. Sad ću probati. Baš me zanima takav je ukus. Tako slatko. Sviđa mi se. Svaka čast. Znao sam da je to genijalno. A šta je ovdje? Wow, kakva poznata šolja.
Kakao je super! Ona je čak stavila i moj omiljeni Oreo ovdje. Umačem ga u kakao i jedem. Savršena kombinacija, sviđa mi se. Hoću da popijem još. Ekstra, bako, ti si stvarno najbolja. A sada da vidimo šta je ovdje. Gledajte, to su potki štapići. Baš su ukusni. Šta? Šlag? Obožavam ga. Cool. A sad ću probati kakao. To je divno. Jako mi se sviđa. Volim te, sestro. Pobedila je sestra Eli i ja te volim. Konačno sam pobedila to. Čekajte malo, završavam. Eto, hoću pastu, jel može? U tome sam majstor. To nije tako lako, ali ja ću uspjeti. Šta, pasta? Kako to? Hajde da počnemo. Treba da stavim špagete da se kuvaju. Špagete? To je lako. Treba mi ove špagete, zar ne? Okej, sad ću ih staviti u šerpu. Eto. Čekajte malo, nešto nije u redu. One su predugačke. Ne staje ovdje. Verovatno ih treba slomiti, hajde. Eli, ne smiješ to da radiš. Trebala si samo malo da sačekaš. Hajde da ti pokažem. Stavljaš špaget u vodu i malo čekaš. Oni će sami pasti u vodu, tako je. Sada možeš da vadiš, ništa teško. Nikada u životu neću koristiti ovaj užas. Sad ću pripremiti svoju domaću pastu. Treba mi samo brašno i jaja. Sipam brašno, zatim pravim udubljenje u sredini, a sada dodajem 2 žumanca unutra. Malo ulja, soli i to je to. Ostalo sve promiješati rukama. Testo treba nežno razvaljati da bude mekano i ukusno. Tako mnogo bolje. Obojio sam testo u crnu boju. Fantastično. A sada razvlačim sve oklagijom. Ekstra. Sada treba sve iseći na male trake. Tako je. I prebacujem u šerpu. Uzimam pesto sos. Lepo ću ga razmazati po tanjiru. A sada mogu izvaditi moju pastu. Prebacujem je na tanjir. Sad su mi potrebne hobotnice. Savršeno idu u svaku pastu. Spremit ću ih na tiganju. Ne dugo. Mislim da je dovoljno. Miris je nevjerovatan. Sada prebacujem jednu hobotnicu na tanjir. Tako je. Stavljam polovine paradajza na pesto sos. I malo mikrozelenila. Eto, o bože. A ja sam odlučila da napravim sirnu pastu. Šta se to čuje? Hajde, izvlači se. Moja pasta se zalepila za dno šerpe i zagorela. Ne mogu ništa da napravim od ovoga. Dobro, ne treba mi to. Ja ću napraviti svoju slatku pastu. Sad ću iseći ove žele bombone na trake. Eto, dobila sam žele špagete. Servirat ću ih lepo na tanjir. A sad mi trebaju žele bombone Juicy Drop. Obožavam ih. Uz ove bombone uvek ide lep kiseli gel. Obožavam ovu kombinaciju. Sviđa mi se. Okej. Dodajem ove bombone u pastu. Tako je. I svaku bombonu punim kiselim gelom. Gotovo. Kako vam se sviđa? Jao, opet Eli sa svojim slatkišima. Treba spremati nešto ukusno i hranljivo, kao što ja radim. Sad ću dodati malo kečapa i može da se servira. Moje jelo je gotovo. A Phoebe, probaj. Wow, sve ovo izgleda tako ukusno. To je nešto strašno. Hobotnica, vidjela sam je samo u crtačima. A nikad je nisam jela. One gumena, ne sviđa mi se. Neću da jedem to. Dislike, šef, žao mi je. Šta je ovdje? Špagete sa kečapom i sirom. To je klasično jelo. Volim ga. Da. Obožavam. Takvo jelo mi uvek sprema baka. Super. Ali želim da probam nešto posebno. Bakinu pastu jedem svaki dan. Šta je to? Nevjerovatno, to je slatka pasta od žele bombona. Nikad to nisam jela. Jedva čekam da probam. To je prelepo. Želim da pojedem sve to.
Da? Oduševljena sam. To je najlepše što sam ikad jela. Ekstra. Poješću sve do kraja. Stavljam like. O, baš mi je drago što ti se svidelo. Pobedila si. O, ponovo sam pobedila. Da, srećna sam. O, šta je ovo? Novi izazov? O, pogledajte koliko ima slatkiša ovdje. A zašta su, pitam se? Ne znamo. 1, 2, 3, 1. Evo, ovo je vaš prvi zadatak. Oho, jasno mi je. Hajde da vidimo šta imam ovdje. Da, čokolada, to mi treba. Za početak ću uzeti nož i seckati čokoladu na komade. Tako je. Dobro, sad je treba istopiti. Sipat ću seckanu čokoladu u činiju. Tako je. I zagrejati je. Kao što vidite, proces ide veoma brzo. Eto, gotovo. Sada uzimam kalupe. Ovi silikonski su odlični. Uzimam tečnu čokoladu i sipam je u kalupe. Ne treba sipati puno. Sada treba da se čokolada lepo rasporedi po kalupima. A višak ću prosuti. To nam ne treba. Eto šta sam dobio. Jao, mogu ja tako, čak i bolje? I meni će trebati čokolada, ali uzet ću malo više čokolade. Još i još više, da. Ovog bi trebalo da bude dovoljno. Sada treba da se sve istopi. A bit će puno ukusne tečne čokolade. A dok čekam, mogu se malo igrati. Obožavam košarku. Jau. O, šta je to? O ne, moja lopta uništena. O, to je bila moja omiljena lopta. Ne plači, imam ideju. A da li si shvatila kakvu? Naravno, hvala, bako. Moja lopta se pocepala, ali nije uzalud. Iskoristit ću je. Samo je treba malo doraditi. Gotovo. Treba nam samo jedna polovina. Okrenut ću je na opačke. I sada imam odličan kalup za čokoladu. Sipat ću čokoladu ovdje, a zatim razmazati je po celoj površini. Tako je. A višak ću sipati u činiju. Odlično. Sada treba da se čokolada ohladi i stvrne. Wow, samo pogledajte šta sam napravila. Prelepo. Sad ću sipati bombone unutra. Treba sipati što više. O, da. Toliko će biti dovoljno. Sada pokrivam drugom polovinom i dobit ću ogromnu čokoladnu loptu. Pogledajte kako lijepa. Bravo, unuko. Dakle, sad je moj red. Uzet ću štapić, jabuku i čašu čokolade. Šta mislite šta ću praviti? Tako je, jabuku u čokoladi. Odlično, sad ću valjati jabuku u nešto lepo. Naprimjer u ovo. A drugu jabuku u marshmallow. Danas koristim sve. Eto, stavit ću jabuke na tanjir i to je to, lepota. U stvari, treba dodati još nekoliko sitnih detalja. Sad je sve spremno. Izgleda odlično, sviđa mi se. Nemojte se sramotiti. Sad ću vas naučiti kako se to radi. Ali treba malo pripreme. Odlično. Počinjem. Uzet ću pastu od pistaća, dodat ću pastu ovdje i pažljivo sve promešati. Da, tako je. A sad mi treba kajsija. Uradit ću sve isto. Zatim grožđe, borovnica, mirisne jagoda i na kraju banana. Nikako bez nje. A sad ću napuniti čokoladne kalupe koje su se upravo stegle. O da. Zatim ću sipati čokoladu preko. I sad čekati da se stvrdne. Eto, sve je gotovo. Pogledajte kako je lepo ispalo. Ostalo je samo lepo da se posluži. Jeste vidjeli? Ja sam profesionalac. Prijatno. Wow, kakva lepota.
Mali čokoladni autići. Hoće da se igram sa njima. O ne, desio se udes. Wow, kakvo lepo punjenje imaju. Treba brzo probati. Ovo je prelepo. Super, sviđa mi se. Kako velika čokoladna lopta. Sad ću da vidim šta je unutra. Wow, koliko puno bombona. Moram brzo probati. Jao, to je jednostavno fantastično. Wow. Ovdje su još neobične slatkiše. Cool. Probat ću. Kako neobičan ukus. Šta odabrati? Pobedili su autići. Ja sam rekao da sam profesionalac. Dakle, sada morate napraviti tortu. Da, super, pa mogu. Odmah počinjem. Kako je to zabavno. O ne, šta se dešava? To ne valja. U stvari, ovaj krem je dobar za mene. Namazat ću ga na prvi sloj kore. A na drugi sloj ću namazati zeleni krem. Da, njega isto treba razmazati, tako je. Sad ću sve isto uraditi sa žutim kremom. Divno. Posle naranđasti. I to je to. Došlo je vreme da ukrasim moju tortu. Dobro, dodat ću malo dekoracije, bit će veoma lepo. Tako je, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Ej, pogledaj ovamo. I meni je lepo ispalo. Pogledajte tamo, bako. Hej, ne, meni treba torta, bako. O ne, treba hitno sve popraviti. Eto tako. I još jedan sloj. Sada to liči na tortu. Samo je treba ukrasiti. Koristit ću krem za to. Dodat ću što više, ne treba štedeti. Eto. A sad ću sve lepo razmazati. Dodat ću malo cveća, bit će baš lepo. A tu će biti veliki srećni osmeh. O, divno. Bako, i ja sam napravila tortu, pogledaj. O, kakva lepota, pametnice moja. Oho, neverovatno. Da, to se zove prava torta. Gledajte i učite. Tako je visoko. Ne mogu da verujem. Dobro, dosta, skloni se. Dobro, a vidjet ćemo ko će pobediti. Ja baš zaostajem od šefa. Treba nešto da uradim. Moja torta mora biti viša. Smislila sam. Opa, tako brzo. Sad ćemo vidjeti ko će imati veću tortu. Aha, još malo. Sve se srušilo. Sad ću popraviti. I treba nekako fiksirati da ne padne. Da, znam. Ovako. Super. Svaka mi čast. Sviđa mi se. Prijatno, dragi. Kakva lepota. Ovo je super torta. Hitno je treba probati. Kakav ukus. To je pravi užitak. Dobro, idemo dalje. Sada ti lepotice. Jedva čekam da probam. Da. I ovo je veoma ukusno. Sviđa mi se. Dakle, posljednji takmičar. Ova torta izgleda mnogo dobro. I ukus je fantastičan. Znate, to će biti težak izbor. Dakle, pobeđuje naravno torta sa metlom. Ne mogu da verujem, ja sam pobedila. Ostaje posljednji izazov i pravimo krofne. Sve jasno, spremna sam da počnem. A za početak ću pripremiti testo i napraviti komade potrebnog oblika. Da, tako je. A prva krofna je spremna. Ona ide direktno u tiganj sa uljem. I ne zaboravljam da okrećem.
Odlično. Gotovo. Kako vruće. A sad mi treba špric. Ne treba igle, plašim se. Ma ne boj se, to je za džem. Napunit ću špric džemom i zatim sipati ga u krofnu, tako je. Gotovo. Ostaje da sipam šećer u prahu i može se jesti. Ja sam završila. Ups, izvini dragi. Pazite malo, bako. Dakle, gdje sam stao? A da, pravim žele. Dodat ću želatini i dobro promešati. Sada sve to ulivam u specijalne kalupe. Tako je. Divno. Malo ću sad čekati da se stegne i eto. Moja žele krofna je gotova. Uj, kako odvratno. Sva sam u testu, a zalepilo se za mene. Ne volim testo. Smislila sam nešto bolje. To mi treba. Divna, ukusna i što je najvažnije, gotova krofna. Probaj. Dakle, da vidimo. Kako neobične krofne. Sad ću probati. Pa to su žele krofne. Baš su zabavne. Nisu loše. A šta je tu? To su klasične krofne. Baš su dobre. A to je nešto zanimljivo. Kako velik komad. Pa šta je to? Ne mogu da zagrizem. Neću ni jesti. Dakle, pobedile su ove krofne. Kako lepo iznenađenje. Ja sam već smislila prvo jelo. Hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian. Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim sa ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Bravo, u kori. O, da. Super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu. Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džus bol kuglice sa ukusom lubenice. Super! S polja je stiva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sve džus bol kuglice nazad u koru lubenice. Zatim dodajem malo bele kuglica. A posle treba preliti sve fantom. O, da. Toliko će biti dovoljno. Odlično. Zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sa suncobranom. Bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas? Ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel, a njega treba preliti u činiju. Kako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek. Da. Ispalo je super. Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta. Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. Da, to je jako ukusno. To nije bilo lako. Prejela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. Čokolada je već meka.
može da se otvara i sipa u koru od lubenice? O, da, kako lepo curi! Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila cijelu polovinu lubenice. Da, super! Da, divno! A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool! Posle ću uzeti žele medvediće. Sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. O, kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela, ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoću da probam ovaj koktel. Ima mnogo džus bol kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, to liči na žele. Probat ću. Baš ukusno. O, a to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada, obožavam. Ali ko će pobediti? Niko, a vi niste ispunili moju želju? Ja sam htjela lubenicu. Pravu lubenicu. O, da. Šta znači trebala ti je prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla? A sada ja hoću Huba Bubu. Hajde, smislite nešto za mene. O, ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je Huba Buba, hoćeš? Šta? Ja hoću okruglu Huba Bubu. To je važno. Kakva šteta? Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. O, super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seće na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. A ne baš, ja sam smislila nešto bolje. Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. Zatim je potreban sok od paradajza. O, uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na ple i ravnomerno rasporediti. Da, vreme je da se stavi u rernu. Tako je, ostalo je malo sačekati. O, već je gotovo, a može da se vadi. O, kakav miris. Lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. O, divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz. Da, ali to nije to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno je uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću iseći na komadiće. O, kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. O, pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivian, možeš da probaš prijatno. Oho, vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. O, kakva je? Marshmallow, sviđa mi se. O,
šta je dalje? O, kako neobična žvaka. Probat ću. Ona od paradajza. Fuj, odvratno. Gdje? Ostalo da se proba žvaka moje sestre Nikol. Izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedile. Nikol, da, čestitam. A da, znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? O, naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. Razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da. A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću odozgo. O, da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da? Zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva. Stavit ću u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? O, nije loše. O, šta to radiš? Kako ukusno! Ja obožavam šećernu vunu! O, pala mi je na pamet ideja! Napravit ću kajganu od šećerne vune! Eto, tako! Uspela sam! Vivian, probaj! O, da, naravno! A hoću da probam prvo tortu! Izgleda super privlačno! I miris je super! Probat ću! O, ovo je preukusna torta, ali od jaja ovdje nema ništa! Okej, hajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali ostala je još ova kajgana. Ona stvarno liči na obla. Probat ću. Wow, pa to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem Bagi, da. O, meni stvarno, kako neočekivano. Hvala, Mila. Ovo je kulinarski izazov. Tiffany, jesi već smislila šta želiš? A gdje je crtež? Peronske mreže su ga napravile umjesto mene. Hoću jelo u obliku slona, ajkule i loga. To je sad jako popularno. Odlična ideja, Tiffany. Odmah ću početi da pravim log. Zove se Tun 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 Sagur. Dakle, sastavit ću tortu. Kore će biti čokoladne, a fil od vanile. Svaki sloj ću obavezno premazati filom. Tako je, odlično. A sad će mi trebati marcipan. Uzet ću četkicu i nastaviti da radim. Ja ne razumem te vaše popularne stvari. Tiffany, dete, pokaži još jednom. Jel dobro? Gledaj, napravi jelo u obliku liri-li, lari-la. Ali to je slon. I zašto je zeleni? Dobro, napravit ću, taman imam kaktus. Stavit ću preko kapicu u obliku slona. I dodat ću slatke čizmice. Gotovo. Samo što se bode. O, Alice, jesi napravila tortu? Da, je li liči? To je baš on sa slike. A dodat ću noge i ruke. Tung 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 sahur. Tako je. Super. I njegova omiljena palica. Ups, baka je pala. Kako smešnog slona ima. Šefa, šta ćete vi spremiti? Ja sam već sve smislio. Moram napraviti ajkulu. Počet ću od brašna. Napravit ću testo, a posle kore. O, zanimljivo, šta će vam ispasti? Trenutak, skoro sam završio. Eto. Trallallero trallalla. To baš liči na ono što je nacrtala Tiffany. Dakle, probaj, draga. Ovo,
Stvarno ste napravili torte po mojim crtežima? Liri, lili, To je baš ono što sam htjela. trallallero, Hoću trallallà. što pre da probam. Ali sa bakinim jelom nešto nije u redu. A da li se to može jesti? Joj, još se mi prst ubola. Izvini, Tiffany, a nisam dobro razumela zadatak. Dobro, bolje da probam Elisinu tortu. Trudila se. Izgleda baš privlačno. Čokoladne. A ovdje ću probati peraju. Kako slatko. A sada samu tortu. O, da, to je prelepo. Ali ko će pobediti? Rešeno, šefe, pobjeda je vaša. To, znao sam da ću pobediti vas. Ha. Prestani da se hvališ, sad ću te prebiti. Šefe, šta tu radite? Ja sam odlučio da napravim tortu od svega što voliš. Dakle, upravo sam je polio glazurom od tvog omiljenog Skittlesa. O, da, to će biti prelepo. Ne. Hoćete napraviti bolje nešto sa bombonama? Želim da ih bude veoma mnogo. Okej, sad ću smisliti nešto. Dakle, treba mi kalup. I seći ću krug. Tako je. A sad ću ga pokriti filom. Pažljivo, tako je. Zatim ću staviti preko još jednu koru. I nju isto pokriti filom. Divno. Zatim ću staviti treću koru i nju isto pokriti filom. Želim da moja torta bude šarena. O, da, to je prelepo, zar ne? Dakle, stavljam posljednju narančastu koru. A sad mi trebaju bombone. Ne, to je premalo pakovanje. Bolje da uzmem ovo. Dakle, sipat ću sve bombone unutra. Da, zato sam napravio rupu. A sad ću sve to pokriti. Odlično, ostalo samo preliti tortu crvenom glazurom. Wow, pogledajte kako lepo curi. Divno, sad je sve ravno. Ostalo samo dodati slovo S. Eto, to liči na jednu veliku bombonu. O, onda i ja znam šta raditi. Treba mi čokolada. Što više? Stavit ću je u činiju. A zatim ću istopiti uz pomoć fena. A vruć vazduh će brzo otopiti svu čokoladu. O, da, odlično mi ide. Pogledajte. To je to. Idemo dalje. Sada čokoladu treba zalediti. Koristit ću sprej. Kako moćan fen. Kako ga isključiti. Isključio se. O ne, a moja perika, gdje je nestala? Kako da shvatim to? Oj, moje naočare su kod vas. Dajte, ne vidim ništa bez njih. Aj, kosu mi vrati. To je tako zabavno. Šefe, lepo ste izgledali. Dakle, treba mi Maltesers. Sipat ću ih u čokoladni kalup. Da, sipat ću što više. I pokrit ću drugom čokoladnom polovinom. Dodat ću etiketu i to je to. A vidim da ste već završili. Moram se ubrzati. Ja ću koristiti lubenicu. Sad ću je iseći. Da, tako je. A sad ću izvaditi svu unutrašnjost. Uradit ću to uz pomoć specijalne kašike. Odlično. A sad ću staviti unutra svoje kuglice od lubenice. I ukrasit ću sve grožđem i kupinama. Divno. Pokrit ću drugom polovinom kore. Završila sam. Tiffany, prijatno, draga. Uspeli ste? Dakle, počet ću od Skittlesa. Sad ću iseći pače. Neverovatno! A to je torta sa bombonama. Fantastično! Jako ukusno. Prelepo. Treba obrisati usta. Da, a sada želim da probam Maltesers. Sad ću ga iseći. Wow, koliko
bombona? Nevjerovatno! I čokoladna kugla, baš je ukusna. Ali više me zanima Maltesers. Sad ću ga probati. O da, obožavam te bombone. I ostalo je probati samo lubenicu. Treba iseći. O, nekako čudno. A zašto je lubenica prazna unutra? A, nije prazna. Tu je voće. Sad ću probati. Wow, sviđa mi se. Prava letnja torta. Ali pobedila je šef. Opet. O, da, to je moja već druga pobjeda. Bako, jeste vidjeli to? Najbolji sam. Dakle, a sad mi spremite sushi. Jel može? Boš sam gladna. Sve jasno. Spreman sam da počnem. Dakle, uzet ću nori i staviti pirinač na njega. Tako je. Zatim ću rasporediti sve. Odlično. Vreme je da stavim sir i krastavac. To je to. Sada mogu uviti to sve. Ostalo je samo dodati crvenu ribu. I opet uvijam. Svaka mi čast. Ostalo je samo iseći i servirati. Ja sam završio. To je klasična Filadelfija. Nju vole svi. Pa nije nešto. Ja imam bolju ideju. Dakle, treba će mi krastavac i rezač za povrće. Sad ću iseći krastavac na tanke trake. Tako je. Da, svaka mi čast. A sad će mi trebati blender. Evo ga. Unutra ću staviti 3 slatke paprike. I šargarepu, da. A sada zatvaram i uključujem. Sad čekat ću da se sve zamelje. To je to. Uzet ću kašiku. I to će biti punjenje. Stavit ću to sve na krastavac. A sir sam već stavila, znači mogu uviti sve to. Ostalo je sve lepo servirati. I preko ću staviti još malo povrća. A moje zdravo jelo je spremno. Baka ne razume da suše od povrća niko ne česti. Slatki će biti mnogo bolji. Uzet ću 6 komada žvake Huba-Buba i razvaljati sve to, tako je. A sada uzimam fil, evo ga. I scedit ću ga na žvaku, tako je. A zatim dodati M&M's bombone, žele mede i njord bombone. Divno. Zatim ću uviti sve to i iseći. Eto, pogledajte, napravila sam ogromni slatki sushi. Cool! Wow, jedva čekam da probam sve. Počet ću od klasike. Filadelfija. Što je to? Ne mogu da uzmem ništa štapićima. Ok, onda ću koristiti ruke. To je ukusno. O, šta je ovdje? Je li to rolna od povrća? Izgleda sumnjivo, ali probat ću. Ne sviđa mi se. Probat ću nešto drugo. To je nešto slatko. Ne mogu da verujem. To je tako ukusno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Tiffany, ali ko je pobedio? Hej! Šta? Zar još niste shvatili? Alice, pobeda je tvoja. To, hvala. To je moja prva pobjeda. Super. Tako sam gladna. Ali gdje je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila,
Torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jo, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Treba mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspelo. Cookie Monstrum je spreman i sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? Uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast, Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preliću je ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala.
Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću seći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve je izgorelo. O, moli se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovo, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješće svaki komad. Da, piletina je spala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Važi, moli. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona, moli. Svidet će joj se. Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, pretnja. To treba uništiti. Uništiti. Proces uništavanja je pokrenut. Hvala, robote, spasio si me. Ali čime da poslužim, moli? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Moli, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro, ovo... samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno, kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa farom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Neverovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio. Da, pobeda je moja. Moli ima odličan ukus. Jao, moramo se brzo sakriti. Ja ću se sakriti tu, jel može? Šta, ali vidiš se. Oj. Majki je tako smešan. Smislila sam. Sakriću se ispod tepiha. Da.
Hej, ti, Jane. Dobro, moram i ja smisliti gdje da sakrijem. Jau! Izvini, molim te, nisam te video. Gledajte koliko perika ima baka. Pozajmit ću jednu i pretvorit ću se bakom. Okay. Halo, deda. Ćao. Šta pričaš? To je baš smešno. Jao, Mike! Mike, prestani da se glupiraš, moraš se sakriti. Izvini, izvlaču te kasnije. Oho, kako lepa perika. Kladimo se da ću više ličiti na baku nego Mike. Odlično. Da, tako je. Baš liči na baku. A sad ću se pretvoriti ogledalom i baka će misliti da je to njen odraz. Odlična ideja. Ja ću se sakriti iza fotelje. Jao! Treba naći drugo mesto. Kako velike biljke. Pitam se da li će me baka primetiti ako se sakrijem tu. Iza ovog lišća se sigurno neće vidjeti. Nikol je stala umjesto gledala. Sad ću je golicati. Hej, pusti me, Mike. Dobro. Onda ću se ja sakriti iza zavese. Da, odgovara mi po boji. Gde ste pobegli? Da vidimo. Možda tu. Ispod kreveta nema nikog. Šta je to bilo? Čudno. Možda mi se učinilo. S ovog drveta pada lišće. Treba ga hitno zaliti. Da, tako je. Jao, fuj. Imam te nevaljalice. Našla sam te. Više nećeš plašiti baku. Sedi ovde, a ja idem da nađem ostale. Ova zavesa se čudno pomera. Još i patike vire. Našla sam te, druže. Tu nema nikog. Jel da? Hey. Tišina. U pomoć. Hajde, brzo sedi na fotelju za nevaljalce. Eto, i mene su uhvatili. Kako sam se prolepšala i pomladila. Divno. A ko to voli da pleše? Ja volim da plešem. Ups. Jao, bilo je zamalo. Ajoj. Baka je na lusteru. A mi smo spašeni. Hajmo da se sakrijemo u drugoj sobi. Brže. Idemo. Jao. Moja glava. Kako me boli. Stanite, svakako ću vas naći. Jao, gde da se sakrijem? Znam, tu je pun ormar odeće. Pretvorit ću se vešalicom. Da, tako je. Ne, to je loša ideja. Možda stati iza kuće za lutke? Šta mislite? Ma ne, tako se isto vidim. Okay. Kako velika vreća za sedenje. Zakriću se u njoj i niko me nikad neće naći. A gde ja da se sakrijem? Staću ovde. Da, tako je. Jao, tako će me baka brzo naći. Možda se sakriti ispod čebeta? Jao, i tu se vidim. A šta da se sakrijem? U medi. Da, to je bolja ideja. Ćao svima. Sad se ne vidim. Baka je već blizu. Mogu da legnem ispod kreveta. Da.
tako je. Hajde, izlazite odmah. Naći ću vas. Dobro, ko se to krije u ormaru? Vidim nekoga. Što? Odlučili ste da prevarite baku? Neću vam to oprostiti. Sad ću svakog naći. Jao, baka je blizu. Šta je to bilo? Čula sam nekoga. Moja ruka. Ajoj, Bože! Vreća se pomera. Šta je to? Izgleda da sam poludela. Pa to smo mi, bako. Čega se plašiš? Ja sam ispod kreveta. Ja sam u vreći. Znači tako. Nećete se sakriti od mene. Stanite. Svakako ću vas naći i kazniti. Šta je tu? Wow, koliko slatkiša ima ovdje. Ali ne smemo da ih jedemo. Bolje da se sakrijemo njima. Dakle, napravit ću rupu u stolu i sakrit ću glavu u bombone. Devojke, gledajte. A sad me zatvorite. Hajde brže. Shvatila sam dobro. Da, tako je bolje. Dobro je spalo. Šta je, Mike? Baka već dolazi, sakri se. Jo, točno. Treba nešto smisliti. Gde da se sakrijem? Možda u frižider? Zauzeto je, zatvori vrata. Dobro. Okay. Ćao. Ej, traži sebi drugo mesto. Ovo je zauzeto. Dobro. Možda se sakriti u reznu? Ne, neću stati u nju. A ovde? Nice. Tu je prazno. Dakle, sakriću se ovde. Odlično. Gde ste se sakrili ovog puta? Baka sve čuje. Šta je to? Izgleda da je večera spremna. Uhvatila sam te, druže. Hajde, izlazi. Jao, kako vruće. Oznojila sam se dok sam trčala za vama. Treba napraviti gutlje hladne kole. Da, hvala ti, draga. Što? Nisam razumela. Jel mi se učinilo ili ima nekog u frižideru? Ups, ćao, bako. Izlazite, mlada damo, dok se niste pretvorili u ledenicu. Okay. Tako se možeš prehladiti. Šta je to? Da vidimo. Staza od bombona me vodi kod posljednjeg nevaljalca. Sklonite se sa puta. Jao, nema me. Ustaj. Kako vas ni sramota da zavitlavate baku? Bako, gledaj tamo. Šta? Jao? Opet ove šalivdžije? Gotovo, sad ću vas naučiti pameti. Jao, fuj, kako smrdi smeće. Jao, ko je okačio ovu lampicu ovdje? U pomoć. Jadan. Trenutak. Treba ga otkačiti od lampice. Mike, jesi se udario? Da li nas čuješ? Halo? Mike? Da, ja sam u redu. Dobro je. Hajde, sakri se brže. Ja sam iste boje kao i kanta za smeće, znači da me baka neće primetiti. U pomoć! Ne mogu izaći! Ko je isključio svetlo? Kako ti je došlo u glavu da se sakriješ u smeće? To je loše mesto. Da, i smrdljivo. Hvala što si me izvadio, Mike. Kutija. Prvi sam je video. Ne, ja sam. Pusti me. Ti si izgubila. Šta to radiš? Eto ti. Moja noga. Ideja. Sakriću se u cev i steć ovde.
Onda me niko neće naći. Tako, ja sam genije, jel da? Šta? Drugari, gde ste? Halo? Tišina, baka će nas čuti. Dobro, čutim. Dakle, šta je ovde? Kakav smrad. To je neki užas. Ali nemam vremena, već čujem bakine korake. Moram se što brže sakriti. Okej. Da, staću ovde. Tako je. Valjda se ne vidim. Odlično. Bolje izađite sami. Ajoj! Okliznula sam se. Ko je razbacao svo smeće ovde? Ajoj! Kakav užas! Halo? Hitno mi treba vaša pomoć. Zdravo. Ćao, momci. Da, iznesite ovo smeće, molim vas. Važi, nema problema. Jao, šta se dešava? Nisam razumeo zašto je tako teško. Ups. Evo te. Mladiću, to ćemo ostaviti ovde. Nemoj više bežati od bake. Za malo te nisu odvezli. Šta radiš? Boli me. Našla sam i drugog nevaljalca. Nikad više nemojte plašiti baku. Oni nisu normalni. Hajde, diži to. Stanite. Ćao, bako. Ajde, devojčice, izlazi. Mogli su da vas odvezu na smeće. Razmišljajte sljedeći put kad se budete sakrivali. Bako, izvini nas. Krivi smo. Mnogo te volimo. Nećemo više tako. Ups, izvinjavamo se, odlazimo.